I zdravo svima i dobrodošli u novi vlog. Ovaj vlogmas snimam baš sve. Svaki dan tu sam, zaprati me. Upali sveće, ušuškaj se. Nije vreme za gladovanje. Naruči, krkaj, briga te. Ako ne gledaš sve, deda nema za tebe. Sada je 10:30 i vreme je da doručkujem, ali danas snimam. Moji prijatelji i porodica određuju kakav će biti moj dan. Tako da ćemo sada da pozovemo mog brata i on će odlučiti šta ću to ja jesti za doručak. Daću mu dve opcije, jaja ili, na primjer, pekara. Baš da bude onako različito. Evo, zovem ga. Odbio mi je poziv. Da. Evo piše. Na predavanju je. Izvinjavam se što prekidam predavanje. Ja bih samo da doručkujem. Ajde da vidimo da li je ustala moja sestra. Ustala je. Zovemo Maju. Šta radiš? Evo ništa, sad je spremila s mamom da idemo do Ikea. Ajde, izaberi šta da jedem za doručak. Da li da spremim jaje ili da idem u pekaru? Spremi jaje. Pita Ana šta da spremi za doručak, da li da, evo tata kije, da li da spremi jaja ili da ide u pekaru? Šta kažeš tata? Pekara nije zdrava, kaže tata. Pozdravljate. Dobro, onda smo rešili. Sprema jaja. Ajde, možete za... Video. Jeste. Pozdrav za video. Evo, tata ima recept jedan. Ajde, daj ga da čujemo. Izrežeš zlopek, Dobro. ostaviš, izvadiš sredinu 2/3, Dobro. unutra jaje, malo onoga vlašca ili praziluka, bilo šta, promješao sa jajetom, malo šunke i kačkavalja i zapečeš s jedne i s druge strane i preklopiš i eto ti sendvič, boli glava. Tata, ti si promašio profesiju, trebao si kuvar da budeš. Da, uvijek, ljubim te, pozdravljam. Ajde, i ja tebe. Ćao. Ćao, čao. Ćao. Bye. Bye. Zvala sam i ocu, ali mi je prekinuo jer je na predavanju. Na faksu, Da. Predavanje mi je. Ajde. Stigla nam je neki temu sad. Ništa, hajde da napravimo taj doručak. A moraš da upadneš ti sad. Malo soli. Ali ja ću malo da napredim recept. Stavit ću ovaj spanać i onda ću sve to da izblendam, da nam bude onako kao zelena neka tortiljica. Dodat ću ovako jednu kašiku integralnog brašna. Ubacila sam u tiganj, tako da smanjila sam vatru i sad ćemo da vidimo polako kada se malo stegne da okrenemo. Za to vreme ću napraviti još jedno. Super je ispalo, sad sam okrenula. Još malo da se zapeče. I evo kako to izgleda. Sada ću samo da uzmem i da zarolam. To će bukvalno biti kao neki rolat. Sad samo da ne pukne. Mislim da neće. Eto. Super. Može? 3-4 sad. Pa, bit će okej. Malo sam zeznula sad pri okretu, ali sve će to lepo da se zapeče. Evo da vidite presek, kao neki mini rolat. I ovdje čekam da se završi ova druga. I evo na kraju. A
ako neko hoće da dođe da opere sudove, ne bunim se. I evo ga doručak, gotovo. Nastavljamo dalje sa poslom. Stigao ti je Temu, požuri kući. Kako ti znaš jebate? Pa je sve znam. Ajde, zovi na video call da vidimo šta si dobio. Ništa posebno, samo mali update da se i dalje radi. Imamo još nekih 3-4 sata do kraja posla, pa onda nastavljamo sa izazovom. Inače, doručak je bio top. Ocena je 10 od 10. Čuli ste, doručak je bio odličan. Napravit ću sljedeći izazov za ručak, a to je da nam Joca odredi ko će da spremi ručak, Rale ili ja, i onda ću Jocu potkupiti. Odoh da nastavim da radim, pa se čujemo posle. Me čuješ? Čujem. A ja kao te zovem i pitam te ko da spremi ručak, ti kaže Rato. Može? Aj. Nastavljamo dalje naš izazov i zovemo Jocu, pošto nije ispoštovao jutros za doručak. Sad ćemo da vidimo šta kaže za ručak. Halo. Šta radiš? Nema ništa, gledam TV. Možeš da pričaš? Mogu. Pošto se jutros nisi javio za doručak, sad moraš da nam kažeš ko će da sprema ručak, Rale ili ja. Pa nek spremamo ceca po običaju. Pa ne, moraš ti sad da izabereš od onoga što sam ti ja rekla. Šta si mi ti rekla? Pa Rale ili ja. Ajde, izaberi. Pokaži koliko voliš sestru. Ti da spremaš, jer ti lepše spremaš hranu. Nismo se tako dogovorili. Slika rezultate. Sad će Glovo da radi. I evo, pošto je bio moj zadatak da napravim ručak, sve je gotovo. Pa znam da si tortilju mesila. Samo da se zabeleži šta je ostalo od one kućice koju smo pravili u prethodnom videu. Znači samo vrata i deo ovog venca. To je kompleks, neko je ušao u kućicu, možda Deda Mraz. Jeli smo taj gyros za ručak. A sada ću zvati mamu da je pitam da li da perem kosu sada ili večeras. Ja bih najiskrenije voljela da je sada operem jer mi je jako prljava. I moram malo da se sredim, našminkam, da izađem iz kuće. Sad ćemo da vidimo šta kaže mama. Valjda ne spava. Šta radiš? Ništa, evo sad sam jela domaću stupicu i tako, što specijalno odmah. Ne znam da li da perem kosu sada ili posle. Kako misliš sada ili posle, ne razum. Pa ne znam da li da perem sada ili kasnije. A šta imaš sada, šta imaš kasnije? Da me to pitaš. Pa pitam te, kaži. To pitanje, o Bože. Pa pereš kosu onda kad smatraš da ti se pere kosa i da imaš vremena. Ako nećeš nigde da ideš, otkud znam tvoje planove, kaži mi pa da ti kažem. Ne znam. Dobro. Ideš kod frizera ili pereš kosu? Sad ću da je operem onda. A idi kod frizera. Ako mene pitaš, uvek za frizer. Pa da, znam. Da. A prošli put sam bila, ne moram baš svaki put. Ajde, čujemo se. Ajde, ćao. Ćao. Eto, mama je rekla da perem kad mislim da mi je masna i prljava. I ja ću sad da odem, da je operem, da je osušim i vidjet ćete me skroz drugačiju. Za 3, 4... I evo mene sa čistom kosom, našminkana, mnogo je bolje ovako. Sada bi trebalo da uzmem da izeditujem sve ovo što sam snimila prethodno, da bih sve stigla da uradim do 7:30. I to bi bilo to što se tiče današnjeg klipa. Nadam se da vam se svideo. Ja pokušavam da snimim što više mogu, obzirom da radim i teško mi je da odmah i posle posla i snimam i editujem,
ali eto, to je neki moj challenge za ovu zimu. Htjela sam da provjerim sebe da li ja to mogu. Hvala vam što ste gledali i ovaj video i vidimo se i sutra u 7:30.